Pozdrav svima i dobrodošli u 160. epizodu podcasta Pod kapicom. Navikli ste već da se bavimo i onim aktuelnim vaterpolo temama, ali da volimo da se vratimo malo i kroz prošlost sa našim sagovornicima. Za početak da vas podsjetim da sve ono što ste propustili do sada ili želite da se vratite na neke ranije epizode, sve možete da nađete na YouTube kanalu Infinity Lighthouse-a, na našem Instagram nalogu gde smo najaktivniji i možete da šaljete i pitanja, sugestije, kritike i predloge za neke naredne emisije. Ono što su ljubitelji vaterpola prethodnih dana najviše pratili bila je svakako regionalna liga koja je završena, šampionski tron osvojio je Novi Beograd i tim povodom, ali i mnogim drugim povodima, pošto ćemo se vraćati kroz njegovu karijeru, sa nama danas u studiju na kraju univerzuma vaterpolista Novog Beograda, reprezentativa Srbije, Đorđe Vučinić. Đole, dobrodošao i hvala što si se odazvao pozivu. Hvala, naravno, čast mi je, bolje vas našao. Reci mi, kako se osjećaš ovdje kod nas u studiju? Ajde prvo stvarno topla atmosfera, ušuškano, fino, lepo i baš se osjećam kao kod kuće. Da, da, to znam da mi je bio cilj da možete da se opustite da, odmah na početku. Prvo, čestitke na osvajanju trofeja. Nije bilo lako ni ove sezone u regionalnoj ligi, sve su teži izazovi i na putu ka tom finalu i u samom finalu. Ajde da se osvrnemo prvo malo na tu finalnu utakmicu protiv Splitskog Jadrana i na taj tamo gostujući teren, a onda ćemo da pričamo malo i o sezoni. Kako je bilo? Pa hvala puno, evo. Pa bilo je očekivano, mislim, kao što rezultat drugačije govorio, bilo je 13-7, ali stvarno je bilo napeto. Pogotovo što smo sebi na neki način zagorčali taj turnir. U Beogradu smo kiksnuli baš protiv njih, neočekivano, da krenemo te utakmice, druge utakmice. Prvi je bio Jadran Herceg Novi, koji smo očekivano kvalitetom, iskustvom i pojedinačno i timski ovako savladali ih relativno ubedljivo, ali stvarno odlična ekipa koja pliva stvarno jako dobro i umorili su nas i u Splitu i u Beogradu. A što se tiče tog Splita, koji je sastavljen od većine hrvatskih reprezentativaca koji su osvojili zlato u Dohi. Vodili smo dobar deo te utakmice u Beogradu i što nam se dešavalo i pre isto, kiksnuli smo, napravili su seriju od 8-2. Ne toliko svojim kvalitetom, naravno da imaju kvalitet, to je neosporno, nego više našim greškama i ishitrenošću i tu smo izgubili. Ali ono što mislim da je jako bitna stvar, pošto su utakmice bile dan za danom, ta utakmica sa Jugom u Beogradu je bila ključna, nas očekivao, posle Splita još jedan dobar protivnik, a bilo je jako teško ohladiti glave, smiriti se, jer smo igrali utakmicu sutradan odmah i tu smo triumfovali i na neki način malo, ajde kažemo, rasterećeni otišli u Split, gdje smo morali da dobijemo dve od tri utakmice, među ostalog i Jadran Splitskog. Naravno da cilj bio da dobijemo sve tri, to se ostvarilo. Prve utakmice sa Jugom bile na krvi nož, na peter smo nekako dobili. Uz sav taj raspored koji smo imali naporno tokom cijele sezone, nekako smo zajedništvom to izgurali do kraja, triumfovali sa Jadranom i na kraju relativno ubedljivo savladali Jadran Splitski, nismo im dali, bukvalno od početka smo uspostavili svoj ritam, napravili smo dobru seriju, vodili smo se 3-4 razlike od početka i to smo na kraju, nije bilo oscilacije, što je najbitnije, što nam se dešavalo tokom cijele sezone i to smo na kraju priveli kraju onako kako smo i zaslužili, kako smo želeli. Nekako je neizostavna tema kada pričamo o regionalnoj ligi su ti turniri, ti si malo sad spomenuo i raspored i dan za danom se igraju utakmice. Hoćemo još jednom o tome da pričamo u ovom podcastu, kako to utiče na vas, kako se snalazite, sad ste se već prilagodili, pretpostavljam, svemu. Pa jeste, mislim, čovjek se na sve prilagodi. Sigurno da nije lako, koliko se ja pamtim, koliko igram, do sad to tako nije bilo, verovatno je bilo i ranije tako nešto, ali posle dužeg vremena, eto, ponovo je tako, ali šta je tu, mislim, to nam je posao, jedno, moramo da toga živimo i moramo da svakim danom ulazimo sa maksimalno posvećeni tome. Bilo je to evropsko prvenstvo u Zagrebu, gdje se nismo baš najbolje proslavili, ali ajde kažemo, sve to iskustvo jedno, nije lako kiksnuti tu pa u Dohi isto, ali taj raspored, verovatno je bilo tu svega, nije opravdanje, verovatno je bilo svega i umora i ekipe su bile razdvojene, pa treba ponovo i bolesti i povreda i sve da se iskontrolisati. Da, velika takmičenja. Jeste, nije tu uopšte lako, ali mislim da smo ovim dobro krenuli ovu sezonu, imamo dva osvojena trofeja od četiri
na klubskom planu. Ostale su još dva, nadamo se najboljem, na dobrom smo putu, pa ćemo vidjeti. Još mesec i po dana do kraja, tako da izgurat ćemo. Ako smo sad izgurali, izgurat ćemo sigurno. Najbitnijih mesec i po dana. Najbitnijih, da. Sezona Novog Beograda za sada uspešna, već si rekao, ali kako ti se čini ovako iz nekog tvog ugla, nekom svakodnevnom radu? Rekao si, imali ste i uspone i padove, bilo je tu i tokom utakmica, ne samo tokom sezone. Da. Kako se borite sa tim, kako ti za sada sve izgleda i naravno da pričamo i onome malo što vas tek očekuje, to su možda i najbitniji frontovi na kojima se borite ove sezone. Pa borimo se, mislim, jednostavno trudimo se da svakim danom ne razmišljamo onome što radimo i da bude naravno teško psihički. Nije lako i svake nedelje imati par utakmica, u tri nedelje smo vezali možda 10 utakmica, malo manje kažemo. Beograd, Split, Jadranska liga, pa Liga šampiona, pa prvenstvo. Juče je bio Radnički, da, u subotu je Zvezda, pa se putuje ponovo u Split. Nije lako, ali opet, kako da kažem, time se bavimo, to radimo do kraja i ne može da bude sve savršeno. Oscilacije su bile, to nam nije strano, ali trudimo se da ih svedemo na minimum koliko je to moguće i mislim da ćemo to uspjeti, pogotovo individualnim kvalitetom kakav imamo, samo da ostanemo zdravi, to je najbitnije. Nismo imali Vlahopulosa sad, on je par nedelja već bio bolestan, Duško je isto bio povređen, bolestan je bio, sad su se vratili, polako se vraćamo, treba da se uklopimo i sad nas najbitnije očekuje. Liga šampiona, kako ti se čini ove sezone, sve ono što ste uradili i što su druge ekipe prikazale nekako? Svakom novom sezonom sve neizvesnije i stalno neko se pojavi da možda iznenadi i da poboljša ono od prošle sezone. Čini mi se nema privikavanja na rivale i rivalstva u Ligi šampiona, nego svaka sezona nešto novo. Da, mislim da je to dobro, nije monotono. Dobro je za sport, generalno svake sezone se neka nova ekipa iskoči. Jednostavno se širi vaterpolo. Sad je to i Francuska, videli smo na svjetskom prvenstvu u Dohi, podigla nivo igre svoje, domaćini su olimpijskih igara i mislim da se pojavila još jedna zemlja koja može tu da parira ostalim reprezentacijama. Ko vam je bio najveći problem ove sezone u Ligi šampiona? Pa definitivno Proreku. Mi smo s njim igrali, nažalost, na penale smo izgubili, ali ono što je pozitivno u toj utakmici jeste da smo gubili tokom celog dobrog dela meča. I vratili se. Prvo poluvreme je totalno nije isto kao drugo poluvreme. Drugo poluvreme, ono je bilo ključno i to je naša stvari prava igra. I to je moć u stvari i pokazatelj jedne ekipe, kao što je Novi Beograd, da posle takvog šampiona tri puta uzastopce, mi se ipak vratimo i na kraju uz malo sreće izgubimo njihove sreće. Tako da, dobro, Peterci, Lutrije, idemo dalje. Da. Stalno je na strani Proreka kada je reč o vašim utakmicama u posljednje vrijeme. Pa posljednje vrijeme, da, ali nadam se da tako neće baš biti u sljedećem duelu i na Final Fouru, ako Bog da. Da. Šta je za tebe lično na individualnom planu specifično ili karakteristično za ovu sezonu? Se razlikuje nešto od prethodnih i kada je reč o ulozi i o tvom načinu rada? Ne, isto je. Uloga je moja isto već 2-3 godine, 3 godine koliko sam u Novom Beogradu. Trudim se da doprinesem timu što više mogu, da budem što zdraviji i da najbolje mogući način iznesem utakmicu. Tako da ništa se spektakularno nije promenilo. Imaš mnogo pitanja na temu tvoje i mentalne i fizičke pripreme za utakmicu, pa ćemo o tome malo kasnije da pričamo, da se još malo zadržimo na ovoj sezoni. Spomenuo si raspored i broj utakmica i na klubskom i sve ukupno i na reprezentativnom planu. To je tema koju često otvaramo u našim emisijama. Bilo je čak i odgovora i trenera i igrača da vole da bude veliki broj utakmica, jer vole da igraju više nego da treniraju. Na kojoj si ti strani? Jel ti prija tempo ili nekad ima ipak onako prije, pa da, nekad dođe stvarno to, da kažemo, u tom delu zasićenja, ali mislim, prije mi, također mi prija i to je dobro da ima veći veliki broj utakmica, ali nekako čini mi se da je ovo neka baš velika krajnost, što se meni lično tiče. Upakovati još dva takmičenja u januar i februar na zimu i onda na olimpijadu, uz sve te obaveze klubske, to je možda za nijansu malo više, ne mogu da grešim, malo je više, ali opet, mislim, time se bavimo, to igramo, bilo bi suludo da nema toliko takmičenja isto. Da. Tako da za jednu godinu, ja se vinjam, za jednu godinu može da se dosta toga ostvari, da se uzme, mnogo je prilika, ta prilika kao šlag na tortu za tu sezonu, olimpijada,
Tako da vidjet ćemo šta će biti. Da, pričat ćemo i o tim reprezentativnim obavezama koje tek slede, ali i onim kroz koje si već prošao. Negde mi se čini da je taj broj utakmica i ta generalna ekspanzija sporta i u drugim sportovima postala trend, pa nekako sad prateći i fudbal i košarku i sve ostale sportove, veliki je broj utakmica. Jel misliš da je to dobro za vaterpolo kao neki marketinški deo, eto taj, da ljudi žele i vole da gledaju? Koliko je poseta na utakmicama Novog Beograda, evo ljudi koji nisu dolazili da znaju? Fina je, poprilično je poseta. Zavisi od utakmice, naravno za Ligu šampiona bude više ljudi, ali zavisi ko je, da li je radni dan, da li je vikend isto, i to je od termina. Uglavnom su nam termini uveče 15 do 8, ali zavisi, opet kažem, i od vremena i sve mora da se nekako poklopi, ali da kažem, dobra atmosfera na bazenu, baš je dobra atmosfera. Kakva je atmosfera u ekipi? Odlično. Sjajna atmosfera, sad posle ovog, posle Jadranske lige je stvarno odlična i ne treba da kvarimo to. Svi smo tu jedan za drugog i mislim da tako treba da nastavimo još malo do kraja, pa ćemo vidjeti. Ne može da bude sve savršeno, slažem se, ali na nama da se trudimo da izvučemo najbolje jednih iz drugih. Da. Rekao si, tvoja treća sezona u Novom Beogradu, koliko su za tebe značajne sve ove sezone provedene u Beogradu i na individualnom planu i, eto, i timski, ne mislim samo na rezultate i konkretno osvajanje trofeja, nego eto neki napredak koji možda mi ne vidimo često ovako golim okom pred kamerom. Pa značajne su i tekako. Ja sam došao iz Šapca pre 3 godine i tada kad se pravila ekipa, bilo je stvarno na poziv Vlade Vojsinovića, pravila se jedna vrhunska ekipa koje su ambicije najviše da se osvoje svi trofeji i igranje Lige šampiona. Bili smo domaćini Final 8 dva puta, tri puta, ali dva puta koliko igramo mi Novi Beograd Final 8 na 11. aprilu, tako da i te kako je značajno mene lično kao igrača, jer sam eto imao sam priliku da igram i sada isto sa vrhunskim igračima i sa najiskusnijim igračima u ovom sportu i današnjice, tako da i podigao sam se, mislim da vremenom eto stičem taj neki to neko iskustvo što je jako bitno u ovom sportu, a eto i reprezentacija je isto, bile smene generacije, sad smo tu da kažemo mi više, da kažemo mlađi koliko je toliko mlađi, ali eto nova generacija je tu, pa ćemo vidjeti što će biti dalje. Teške su vam uloge podeljene vama, da kažem, mlađima, ajde kad si se već dotakao toga, ali ajde još malo da pričam o ovom klubskom planu, koliko je za tebe bilo značajno da radiš i sa tako velikim trenerskim imenima, ne samo sa Vladom Vujasinovićem, već i kasnije, evo sad je Živko Gocić tu na klupi, sa igračima kakve imaš u Novom Beogradu, jel si osetio u tom pogledu koliko je to korisno za tebe i šta izlačiš iz svega toga na kraju dana? I kako je to korisno? Igrati sa jednim igračima kao što su Mandić, Pjetlović, Filipović, kako se zove, i trenerima kao što je bio posle Vlade Igor Milanović i sad je Živko Gocić, tako da te kako je značajno, pa jednostavno trudim se da upijem da iz svega izvučem po neke stvari, kako se zove, neke korisne stvari, ali te kako svaki dan, dva put dnevno gledajući na bazenu, mislim da je to jako korisno ne samo za mene, nego svakih mlađih igrača, jer na neki način svi mlađi igrači žele da dostignu taj nivo kao što su oni. Neko će to uspjeti, mislim teško da će mnogo nas to uspjeti, ali tu smo da damo sve od sebe, pa šta bude, nikome nije savršeno, tako da vidjet ćemo. Veliki zadatak je ostavljen vama. Da. Dobro, osjećaš neki pritisak u tom smislu ili ne? Ne, ne mogu da kažem. Pa opet ponavljam, mislim da nije to pritisak, jednostavno posle njih je čast igrati za, na primjer, da kažemo reprezentaciju Srbije, pošto su ovi povukljavi najveći igrači. Mislim da ćemo se truditi da na neki način uradimo delić onoga što su oni uradili. Jako je teško da budemo realni sada, ostvariti sve ono što su uradili oni, koliko iskustva i medalje imaju svako od njih pojedinačno, ali ćemo dati sve od sebe da donekle budemo kao oni. Da ostane vaterpolo taj sport koji nas je radovao. Iako to, ajde kažemo, iskreno ne ide ovih par godina, jako je teško,
i psihički, i igračima, i trenerima, i sve, ali moramo da se dignemo. Jednostavno, posle kiše ide sunce, što se kaže. Nije ni toliko godina prošlo koliko je velikih takmičenja bilo u tih nekoliko godina. Mislim da tu malo javnosti i ljudi koji vole vaterpolo. Tri godine samo, da. A već je bilo 5-6 takmičenja. Da, da. Tako da možda i tu malo gubimo već pojam o tome koliko je vremena prošlo, ali dobro. Meni se čini da stvari u reprezentaciji idu u pravom smislu, u dobrom smeru, nakon tog, ajde da kažem, nesrećnog Splita koji se desio reprezentaciji upravo nakon odlaska svih tih igrača. Kako tebi to izgleda iz prve ruke i kako ti se čini budućnost te reprezentacije u kojoj si i sam bio? Ja iskreno da, nema sumnje, ja sam uveren, to i verujem stvarno i u sebe i u saigrače, sve i stručni štab i sve ljude koji nas podržavaju da ćemo kad tad doneti medalju, ako Bog da i zlatno, što je uvek cilj reprezentacije Srbije, bez obzira što su bili slabi uspesi sada. Ali eto, neko to četvrt finale po nas, uvek tu je neka prekretnica naša, to opet kažem, to sve zavisi od nas isto. Stvarno veliki respekt za sve ekipe, ali mislim da u tom četvrt finalu i u toj Budimpešti 2022. Kad smo isto od Hrvatske i sad u Dohe od Hrvatske isto, neki crv uđe u ekipu, bukvalno i nešto se desi, nešto se poremeti, ne bih mogu da kažem tačno šta, ali nažalost tako je sad bilo, nikome naravno nije prijetno. Baš je teška situacija bila i igračima i svim i meni iskreno, ali znamo jednostavno da moramo da idemo dalje, nema tu, izvučiš iskustva, lekcije i guraš ka dalje isto. Da. Tako da nadamo se da će biti već od sada, već kao olimpijadi, da će već biti bolji uspjeh i medalja, ako Bog da. Kako se ti lično na mentalnom planu boriš sa ovim stvarima koje si spomenuo, od gustog rasporeda, pa možda i potencijalnih povreda, povratka u ekipu nazad, ima tu mnogo detalja tokom sezone o kojima niko od nas u suštini ne razmišlja, kroz koje i ekipa i pojedinci u ekipi prolaze, jel imaš neki poseban način koji je za tebe onako značajan da prođeš kroz sve to? Ne, jednostavno ne razmišljam mnogo o negativnim tim stvarima koje se dešavaju i moglo je da bude drugačije, što nije bilo drugačije, jednostavno fokusiran sam ono što se dešava sada i sadašnjost i radim po tome. Ništa ne možemo da promenimo, to je tako kako i nama je samo da izgovorimo do kraja, hoćemo ili nećemo, naravno svi želimo to. A što tiče povreda, imao sam već muku, sam mučio sa tim ramenom od proleća prošle godine, to mi se sve vratilo u decembru pred kup u Šapcu. Pa sam pauzirao ceo decembar, manje više, pa januar tu i tamo, nisam bio u Zagrebu, opravdano svakako, pa sam odradio neke pripreme pred Dohu i jednostavno, pa dobro, mislim, povrede su tu, uvek bude malo, telo se raspada ili bude dosta naporno, ali ne možemo ni sada da se žalimo za sve. Znači, navikli smo nekako tako u tom ritmu da igramo i jednostavno, i kad ostavimo mali bol, preguramo, idemo dalje, pa dajemo sve od sebe da opstanemo što više možemo. U tom smislu je taj raspored jedino loš, što nije zdravo za, da, nije zdravo za ljudski organizam, ne može da se oporavi i zbog toga dolazi do povreda, bolesti i tako dalje. Tako da, samo što se toga tiče je loša. Ovako što ima mnogo utakmica, to je sjajno. Da. Spomenuo si i domaće prvenstvo, odnosno utakmicu protiv Radničkog koju ste igrali sinoć, znači danas nije bilo slobodnog dana, ono standardnog slobodnog dana celog. Ajde malo i o toj utakmici, o ekipi Radničkog, o toj utakmici sa njima i generalno o samoj završnici koja sada sledi. I u domaćem prvenstvu pričat ćemo i o Ligi šampiona. Kako vidiš Novi Beograd u srpskom šampionatu, ima li konkurencije? Pa mi smo ovom jučerašnjom pobedom koja je, da kažem, bila, baš naporno je bilo, baš naporno, mada je logično posle tog emotivnog pražnjenja i svega, posle Splita, neki način je to očekivano, ali opet kvalitetom individualnim smo to i naravno ekipnim. Dali smo sve od sebe da ne padnemo sada, da dole ne ljuljnemo, nego da ostvarimo triumf i da obezbedimo to prvo mesto. I to nam dosta znači. Ne mogu da kažem da nema konkurenata. Tu je i Zvezda, a ja kažem tu je Radnički. Dobro igra je Partizan i Šabac. Eto, Šabac je triumfovao juče protiv Zvezde, koliko sam ja video. Tako da, igrački da, na papiru smo realno
smo realno najjača ekipa, ali to moramo da potvrdimo u vodi. To se pokazalo mnogo puta do sada. Mm-hmm. Tako da ono što radimo u vodi, to je bitno, a papir to je totalno druga stvar. Tako da moramo da ništa još nije gotovo. Sad preostaju najbitnije utakmice i ništa neće biti lako. I moramo da igramo zajedno do posljednjeg momenta, da se trudimo da te oscilacije koje su bile tokom cele sezone, u nekim određenim utakmicama, svedemo na minimum. I mislim da neće biti nekakve problema isto. Uh-huh. Liga šampiona, ove godine prvi put gledamo Final Four na kraju sezone. Koliko sada uopšte razmišljate o tome i eto i ta priprema neka za utakmice kako ide? Jel ostavljate prostora da previše mislite o nekim narednim velikim koracima ili idete dan po dan, pa kako bude? Pa uglavnom je dan po dan, mislim, što je najbitnije. Mm-hmm. Uvek tu podsvesno ti stoji nešto u glavi da ćeš imati eventualno Final Four. Mi sad sledeće nedelje putujemo u Split. Mm-hmm. Ako ostvarimo pobedu, maltene smo sigurni na Final Fouru. Mm-hmm. Ostalo je još Marsi kod kući i Proreko u gostima. Korak po korak, mislim da to je najbitnije isto, zato što ne treba preskakati neke utakmice samim tim i ne predavati značaj tim nekim utakmicama, da kažemo, malo slabijima u odnosu na Final Four, na Ligu mm-hmm. šampiona, jer opet kažem, desi se kiks, koga smo dobra ekipa, mi moramo tu bazenu da pokažemo i da do kraja izguramo zajedništvo, prvenstveno tim i zdravljem, naravno. A što tiče Final Fora, pa vidjet ćemo ko će biti, da kažem, ajde, Proreko je neko tu siguran, u drugoj grupi je Ferencvaroš i Olimpijako se dele prvu i drugu poziciju, ko mi se čini, ali još nije ništa gotovo, još 3 kola ima do kraja, pa ćemo vidjeti. U svakom slučaju, kogod bude bio plasiran tamo, bit će zasluženo plasiran, jer je to, ajde kažemo, sav vrh evropskog vaterpola, a mi ćemo dati sve od sebe da odemo tamo i da pokušamo da uzmemo trofej, pošto mm-hmm. 2 godine za redom već nismo. Pa vidjet ćemo. Da. Sam format Final Four, kako ti se čini? Pa meni je bolje iskreno mm-hmm, nego bolje. Final Eight. Pa meni je bolje, eto, samo tu ima da kažem ništa. Da, videli smo i novi format na svetskom prvenstvu. U stvari jeste novi format, igralo se prvi put tako. Kako gledaš na te promene na koje vi igrači ni ne utičete i nemate priliku možda da date neki svoj glas, ili pojedini imaju, ali ne znam koliko efikasno to na kraju bude. Koliko uopšte dozvoljavaš da utiče to na tebe ili na samu ekipu, kako generalno i tvoji saigrači gledaju na to, ili samo igrate onako kako vam je dato po pravilima? Pa, hoću samo da se nadovežem mm-hmm. na ovoj Final Four Lige šampiona. Mm-hmm. Jako je teže se plasirati sada. Da. Jeste možda ovako meni iskreno bolje, ali jako je teže. Nemaš više 8 ekipa, nego imaš 4 ekipe. Već si ili u polufinala, ajde kažemo i finala, i u tom smislu mnogo teže. I mislim, izvini što te ja prekidam ništa, sada, ništa. Mislim da se možda sad manje prostora ostavilo za ekipe koje bi eventualno, ajde da kažem, bile iznenađenje na završnim turnirima ranije, mislim tu na Vuljagmeni recimo, ili tako godine, da, koji sjajne utakmice igrao prošle godine, bio jako atraktivna ekipa za gledanje. Samo to, eto, možda je tu ostavljeno malo manje prostora njima, ali mislim da atraktivnost samog završnog turnira neće biti manja. Naravno, sad sigurno. Evo Malta, da vidimo kako to tamo izgleda i kako će sve biti organizovano. Da, izvini što te prekidam. Ništa. Pa to samo da kažem za Final Four. Da. Koliko na vas utiču takve promjene? Ili razmišljate uopšte o tome? Pa ja iskreno ne. Da druge ne znam stvarno, ali ja iskreno, mislim, dešavaju se promjene. To ne možemo da utičemo. Mm-hmm. Bilo kod igrača. Možda neki iskusni i stari igrači i se imaju pitaju negde nešto. Glas, imaju da. Negde glas, da, ali to već ne ulazim. Jednostavno, kao što sam rekao malo pre, ja sam tu. Tu sam, igram, dajem sve od sebe. Trudim se da dođe do oporavka, da se što bolje oporavim, da se regeneriše telo i šta je tu, igramo. Da. Pa će biti, nadam se, odmora. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo koliko će biti prostora za odmor posle završnice i sezonu Ligi šampiona i svega. Kada je reč o ekipi, rekao si malo da smo jednosti atmosferu i to koliko ti je drago što imaš priliku da radiš sa takvim imenima. Ko je tu, onako, možeš malo da nam okarakterišeš ekipu po nekim osobinama koje mi nemamo priliku da vidimo u vodi, pa eto, ne znam, ko je glas razuma kad je malo frka u ekipi, ko je zadužen za dobru atmosferu? Pa ima više igrača. Sigurno su ti igrači koji najviše iskustva i najviše znaju, i Filipović i Pjetlović i Jakšić, da kažemo, on jeste mlađi igrač, ali je, šta ima sve za sebe, to je mm-hmm. druga priča. Tako da ima tu pojedinih igrača koji neko
aj mogu da kažem iskreno, Radomir Drašović je jedan od tih koji je, eto, stalno je pozitivan. A ovaj, ajde, ako bi neko mogao da izvojim, ajde da kažem on. Ali stvarno su svi, niko tu nije, da kažem, negativna osoba, svi stvarno daju doprinose ekipi ovaj, na sve moguće načine, tako da, ali eto, Raša, on voli. A ko smiruje tenziju kad je nešto bitna utakmica, kad ima malo... Najiskusniji. Najiskusniji. To je to. Da. Bez dileme, sigurno. Da. Jel utiču na tebe? Vlahopolo, zaboravio sam kažem Vlahopolo. Utiču sigurno, kako da ne. Ovaj, oni su, između ostalog, ovaj, na neki način vođe ove ekipe, ovaj, a svako je bitan šraf u ove ekipi. Ali kažemo, kad je baš frka, kad je stani pani, u svakom smislu, oni su ti koji realno, koji pokušavaju da dovedu sve kako treba, ono, da bude sve kako treba i da ostanemo do kraja smireni, mirne glave. Bez frke, bez panike, što je iskustvo nalaže isto. Da. Tako da... druženje van bazena, ovaj, pretpostavljam da ga ima, u kojem... Zagonetno se smeje, molim te, kadar na njega. Šalim se, ovaj, pretpostavljam da ga ima i reći ćeš nam ovaj, kako se najpre okupljati, gde i kako provodite vreme zajedno van treninga, ali jel misliš da je ono pomaže nekoj toj atmosferi? Pošto imali smo osvajače raznih velikih takmičenja koji kažu da je to čist profesionalizam, da se dođe na teren, bazen ili gde god, odrade se treninzi, osvoji se titula i ide se kući, ali na kojoj si ti tu strani, jel misliš da to utiče i da se prenosi na igru? Pa zavisi od osobe isto. Neko tako gleda, nekome i lepše. Pa što se tiče okupljanja, okupljamo se. Ja, ovaj, sad posle Jadranske ligi je bilo i u posljednje vreme se češće okupljamo. Sad kad smo bili 7 dana u Splitu isto i tamo smo se okupljali ovaj, na ručku svi zajedno, ovaj, održimo tu atmosferu. A ja mogu da kažem, što se mene lično tiče, budem iskren, nisam često, idu su i na te kafe ovaj, posle ručka, posle treninga, pa ručka, ali ne mogu kažem da sam ja neka čest ovaj, gost tamo, pojavim se, budem iskren, pojavim se nekada, ali eto, neke obaveze van, isplaniram, dogovorim, pa ne mogu da odem. Nije to nešto obavezno što mora, ali svakako je jako lepo da se zbliži igrači. Ovako. Ko su ti bili cimeri, ako smemo da znamo sad na turniru? Cimer mi je bio Lazar Dobožanov. Biće pitanja i o tome i od svih tih ljudi koji se kreću oko toga. Ove, ali možemo na jedno sad, ajde da presečemo priču pa da vidimo ovaj, Vlada, koga nam je spremio. Ćao ljudi, pozdrav svima u studiju. Imam dva pitanja za Đoleta. Prvi se tiče FIFA, odnosno igrice koje igramo na turnirima. Da li može ovako javno da prizna da nije više najbolji? I drugo pitanje, pošto se Đoletu bliži svadba, samo me zanima da li je pripremio muzički blok koji će onda otpeva, jer ne znam da li ste znali da Đole ima izvanredne pevačke sposobnosti, tako da eto, ako mogu dobijem odgovor na tada pitanje. Pozdrav! E, samo pre nego što odgovoriš da ti kažem, prvi cilj ovog našeg razgovora jeste bila regionalna liga i to što ste napravili veliki uspeh, a drugi je bio da te nateramo na kraju, makar do kraja emisije da nam nešto otpevaš. Tako da, ovo njegovo pitanje je uvod u to. Hvala Radomiru Draševiću što nam se javio po ko zna koji put u emisiji. Tako da, evo sad, kreni prvo FIFA. Pa što tiče FIFA, jedan od najboljih sam. Da. Ali sam pokazao više puta da sam i dobijao sve. Ne mogu svaki put, nekad malo ih pustim, nekad nije to, ali jedan od, a svako je Raša vrhunski igrač, mislim. Da. Nisam sad neki veliki gamer da sad da igram da neprestano, ali dobro igra stvarno FIFA i par igrača ima koji stvarno odlično igraju, ali jedan od najboljih sam sigurno. Da, a ovo za pevanje? Pa pripremio sam, da, bliži se svadba, pripremio sam, mislim, ne znam tačno šta bih pevao, ali u glavi imam da bih pevao pesmu dve, čisto, eto, pošto nije da nemam sluha, nije da nemam, ali ja iskreno ne mislim da nešto specijalno sad pevam, ali dobro. Bila je i svadba kod našeg fizioterapeuta Parandilovića prošle godine, pa su me terali da pevam sve isto i zbog njega, eto, otpevao sam jednu pesmu, pa je bila je stvarno dobra atmosfera, tako da pripremio sam... Hoću da otpevam nešto, ali ne znam šta bih još. A mislim ja da će tu biti i želja, tako da ti se pripremi na to. To smo skratili isto. bez želje, da. Dobro. Kako je teko pripreme što se tiče svadbe, možemo malo o tome, je li stresno dobro ili nije? Evo, možda neko je sad u tim vodama, pa da zna. Pa nije, mislim, mi to smo planirali od jeseni prošle godine.
Da li su malo imali sreće oko prostora i oko benda i sve, treba, obaveza je, ali ne mogu da kažem da je previše stresno i da previše utiče na sad na te neke osnovne stvari. Smo rešili na početku, sad imamo neke sitnice, tako da bližemo se polako kraju, pa ćemo vidjeti. Da. Volela bih da se vratimo malo i unazad kroz tvoju karijeru. Ti si već spomenuo Šabac, iz kog si došao u Novi Beograd. Hoćeš da idemo tim hronološkim redom ili da se vratimo skroz? Može, kako bi. Ja. Koliko je to Šabac bio značajan za tebe i kako se sve tamo odigralo i kako sada gledaš na to sa neke vremenske distance? Pa bio i tekako značajan. S obzirom na to moja druga ekipa posle Partizana, ja sam ponovnik u Partizanu i ceo život sam tamo bio, ali je da kažemo i zbog uslova, prvenstveno zbog uslova, hladna voda i tako dalje. Ja sam imao problem s leđima u tom vremenskom periodu, te 2016. godine, tako nešto, diskus herniju i pauzirao sam jednu godinu i pol dana dobrih. I moram da budem iskren da sam razmišljao u jednom momentu da završim sa vaterpolom, da odem na studije i tako. I ja sam sve dogovorio, sve je bilo rešeno. Međutim, nisam još dovoljno zreo bio u tim godinama, baš sam bio neodlučan i na kraju, eto sve, ostao sam u ovome, ne želim uopšte, daleko od toga, ali taj Šabac, što je jako bitno zbog tih svih uslova i dan danas pokazuje kakve uslove ima, tada je imao najbolje uslove u Srbiji, definitivno, pre 2018. da kažem, tad sam otišao u Šabac i tu sam sve, da kažem, spasio. Jer ja redovno u Partizanu te posljednje sezone pre Šabac sam imao 2-3 puta u toku sezone po 7 dana da me uhvati spazam, da ne mogu da sednem, a kamoli da skočim u bazen i tako dalje. I onda sam ja tad pauzirao još pre toga godinu i po dana i onda sam posle morao da se vraćam i tako dalje i tako dalje, ali taj Šabac me u tom smislu najviše spasio. Moram da budem iskren i ta prva sezona je bila sjajna, 3 godine sam tamo proveo, odmah smo te prve sezone došli par igrača iz Partizana, Lukić, Janković, tamo je bio već Velkić, Gojko Pjetlović je prvi koji je došao, Rogač i tako dalje. Stvarno je bila dobra ekipa. Trener je bio Miroslav Mimi, Miodrag Mirović. Tako da odmah smo te prve sezone osvojili duplu krunu i prvu istoriju Šapca i stvarno nije bolje mogo da počne. Tako da posle dve sezone došli i korona isto i dešavalo se tu svašta. Bilo je i odlaženje igrača i dolaženja i neuspeha i svega, ali generalno kad sumiram utiske te tri godine su stvarno bile jako korisne i jako dobre, što se bar mene tiče. Jer baš posle te sezone ja iskreno nisam znao šta ću, ja sam baš bio u Partizanu. Bio sam na granici da završim i povrede i leđa i nisam trenirao, a taj period je trebao da se iskoristi da igrač što više stasa, da bude u treningu baš velikom. Tako da taj period Šabac je bio stvarno sjajan u svakom smislu. Da. Jel pamtiš neke, mislim pretpostavljam da pamtiš najveće utakmice, odnosno utakmice za osvajanje finala, ali šta misliš da je bilo ključno u toj prvoj sezoni za tebe sa ekipom Šapca na nekom individualnom planu, gde si ti tu osetio najveći napredak, osim toga što su te odgovorili možda da kreneš nekim drugim putem? Pa jednostavno neko olakšanje, jer meni je stvarno, tu sam muku mučio s leđima i jednostavno kad sam došao tamo, topla voda, miline, bilo dobro, su stvarno bili uslovi. Dobro, i sada Šabac radi na tome da ostane u vrhu. Ali govorim tad kad je bilo prerano da ću šta ću i bukvalno sam rasterećen bio. Gledao sam samo da dam sve od sebe, ali bukvalno sve se pa šta bude. Nisam imao strah da ćemo mi nešto osvojiti, da šta ako nešto ne uradimo. Dakle, jedno mirno je bilo, rasterećeno okruženje. Baš sam rasterećen bio. Jednostavno, sam razmišljao o tome, o utakmicama i sve ostalo. Sjajna ekipa, odlično komponovana, na čelu sa Gojkom Pjetlović, koji je tada bio najstariji. I tada sam na neki način imao priliku da, između ostalog, sarađujem sa tim iskusnim igračima velikim. I ja sam imao Partizanu zakačio prve sezone, i tada i Soro bio golman isto, prve sezone sam zakačio njega isto, ali tada kad smo se malo odvojili van Partizana, prvi klub, drugi je bio Šabac, i bilo bukvalno rasterećeno, znali smo šta hoćemo i jednostavno bili smo opušteni. Tako, imali smo je dobar vetar u leđa i podršku u strane kluba, trenera, stručnog štaba, bilo je stvarno sjajna atmosfera. I to je jedan od boljih, ta prva godina i ove dve, ali kažem zbog toga što smo radili te prve sezone, jedan od boljih momenata tu u mojoj sadašnjoj karijeri isto. Dakle, Šabac te podsjetio koliko Šabac možeš. Šabac jeste. I taj trijumf sa Zvezdom u tri utakmice, bilo je dve dobijene, ali mi smo igrali treću isto. Nije bilo uopšte lako, ali stvarno, moram da pomenem i to, navijači
kakva je atmosfera u Šapcu, stvarno vrhunska, bukvalno mi smo, daću jedan primjer, mi smo pred to polufinale s Partizanom i finale, čini mi se, prvenstva. Da, mi smo dobili u finalu Radnički iz Kragujevca kupa, a ovo je bilo prvenstvo, kad smo igrali u Šapcu. Utakmica je počinjala u 8 sati, u već u 15 za 7. Mi izlazimo na zagrevanje, ali to je mog bio, nismo znali o čemu se radi. Na zagrevanje izlazimo, nismo skočili u vodu još. Već su bile pune tribine. Da. Toliko koliko ti ljudi žive za sport i za vaterpolo sad u tom momentu. I koliko je za jednu malu sredinu, manju sredinu nego što je Beograd, bitno da ima tako nešto u svom gradu. To je jako važno da se prepozna za koliko je to korisno za čitavu zajednicu. Tad sam prvi put i osetio, eto, taj vetar u leđa istinski od tih ljudi i stvarno bilo da se naježeš i kako da ne daš sve od sebe. Mislim, sve od sebe uvek se daje, ali pogotovo kad imaš taj neki određeni vetar u leđa pa se stavljaju na montažne tribine, baš je bilo puno. Nikad to nisam video u ovom sportu do tada. Da. Nisam nikad video. Tako da, vrhunski je bilo stvarno. Da, lepa priča i pozdrav za ljude u Šapcu i iz kluba i za sve one koji dalje prate tamo lokalnu tu vaterpolu priču. Spomenuo si godine provedene u Partizanu, koje su svakako bile značajne za tebe, ali eto i taj mali period koji je možda ostao onako obeležen za tebe i kroz neku borbu i kroz borbu i sa lošim uslovima i za tebe lično sa problemom sa leđima. Da pričamo malo i o tome. Kako je to okruženje bilo, koliko se razlikovalo, koliko je na tebe uticalo, šta pamtiš od tada i tu si stekao mnoga i prijateljstva, ali i neke profesionalne iskustva stekao boravkom u Partizanu. Kako sada gledaš na to? Pa kako da ne, tu sam kraj počeo da se bavim vaterpolom. Ja sam na poziv isto, ja sam tada bio u Partizanu 2, pa Banjica, pa prvi tim. Ja sam na poziv Vlada odmah ušao u prvi tim Vujasinovića. I bilo je, nisam očekivao iskreno. Očekivano je bilo stvarno odmah se priključiti ekipi, takve ekipi, igrati na profesionalnom nivou. To je 2014. je bilo septembar, valjda. 15 godina sam tada imao na visokom nivou sa takvim igračima. Tada je bio i Mandić isto. Sad su bili nešto mlađi, ali već su bili odlični vrhunski igrači. Tako da sigurno da je to isto jedan takođe period, da ne zanemarimo te uslove kakve su takvi su, ali manje više neki igrači sad i u Novom Beogradu isto. I Jakšić, Rašović, i Lukić, isto, neko ne zaboravim da mi neko ne zameri, pa je Mandić isto bio, manje više to slična ekipa, sad se nam dopunila s tim strancima nekim, ali ne odvajamo se to već koliko je 10 godina. Mislim, 10 godina, od 2000, skoro 10 godina, taj dok sam bio u Šapcu, ne, ali to između Partizan i Novi Beograd, sada ponovo isti ekipa, a na kraju krajeva ekipa koja je dobar deo reprezentacije Srbije. Reprezentacije, da. Što je jako bitno isto. Mislim da trebamo da nas je tu posrećilo, da igramo svi zajedno i da ćemo na taj način, koliko poznamo jedni druge, da donosimo i uspjehe u budućnosti isto. Tako da, i to pamtim stvarno, da ne marimo uslove i sve to, ali tu sam počeo i ne mogu da kažem da nešto loše u tom periodu, stvarno je bilo lepo isto. Da. Kako je uopšte krenula priča sa vaterpolom? Kako si krenuo da treniraš? Pa, zbog zdravstvenih problema. Naglo sam izrastao, problem sa leđima, koji se ozbiljnije tek posle pojavio. Od te 2006. sam, mislim, krenuo na plivanje i posle dva, tri meseca već su me pitali hoćeš vaterpolo ili ćeš plivanje. Ja sam ne znajući da postoji neka treća opcija. Sve mislim kao moram da izaberem između ovog i onog. Tako mi bukvalno delovalo, kao mali sam bio. Pa kao ajde vaterpolo, tu je naš lopta, mogu da si igramo, zanimljivije. I tako sam krenuo, samo zbog toga. Inače ovako, ja sam nešto, ja bio sam mali, uhvatio sam ja tu, pratio sam malo tu generaciju dok je Vlada igrao, Šapić, Kodinović, Čirić, tako dalje, Dejan Savić isto, ali baš malo. I nije mi na kraju pameti bilo da bi mogo da se krenem, da se bavim tim sportom. A u kom momentu si prelomio da bi malo to bio Šabac? Ili pre toga? Da će to biti tvoj poziv? Sam ušao u prvi tim Partizana. 14. da. Tad sam već znao da je to i to je već krenuo odustajanje od škole. To je druga godina, mislim odustajanje. Da ne kažem tako, druga godina je bila sportska gimnazija, ja sam tad već dobio poziv i tad je već krenulo trening, pa škola, pa trening. Bukvalno je naporno. Tada si shvatio koliko postaje ozbiljno. Koliko ozbiljno. Znači, ceo dan sam bio istrpljen i sve, ali to je ključ. Prvo, kako si sada? Kako je sada stanje sa leđima? Dobro sam. Pa dobro je, kad osetim par, pri nekom jačem trzaju rotacije, osetim malo bola, to sam navikao. A trudim se da ostanu, da. Nije 100%, nikad nije ni bilo posle toga, ali trudim se da ostane, da ih što više istežem, da vodim računa o njima i da sprečem, ne di Bože, neke dalje
povrede. Mm-hmm. Jel ti vaterpolo i sport, plivanje pre svega, a onda i vaterpolo, su ti pomogli zaista u tom problemu tada? Pa pomoglo mi je. Ko zna kako bi drugačije bilo da... Mislim, tad su mi doktori savjetovali da ne idem na drugi. Ja sam teo i košarku i fudbal. Ja mm-hmm. sam i počeo dva dana košarku, sam trenirao dva, tri dana. Pa su me tamo kao molili da ostanem, a nisam mogao, eto, zbog zdravstveno. Mm-hmm. Roditelji su me tamo odveli, ove, otac i majka, tako da... Kako ti je izgledalo ta dva dana košarke? Ti se dopalo? Pa dopalo mi. Ja inače volim da idem sve sportove. Mm-hmm. I kad uhvatim, sad slabo, ali pre, kad uhvatim vreme i volim da igram i futbal i košarku i stoni tenis i tenis, nije da nemam oči, ja stvarno mm-hmm. imam dara, zajte da kažemo, svaki sport pomalo, ali eto, vaterpolo je mm-hmm. moj sport, moj posao i time se bavim. Tako da, kad uhvatim malo slobodno vremena, gledam da... to je u posljednje vreme, mislim u posljednje vreme. Ne znam, ja pitam kad sam ga igrao, ali stojni tenis je, tu ih volim da igram često. Uh-huh. Nema mnogo tu, naporno je, ali nema mnogo tu zamaranja, sam ne moram da trčim mnogo, da uh-huh. nema mnogo povreda, kontakt i tako dalje. Tako da to volim da igram, to kažem, u slobodno vreme, kad uhvatim. A ovako, sve, inače sve volim, samo to vreme ne dozvolja, pogotovo da ovaj raspored koji imamo uh-huh. je stvarno nemoguće. I druga stvar koju sam htjela, spomenuo si Vladu Vujasinovića, u par navrata imao si priliku da sarađuješ sa njim i nekako, eto, vratio si se ponovo kada si došao u Novi Beograd kod njega. Kako pamtiš saradnju sa njim i po čemu je za tebe ona bila karakteristična i korisna? Pamtim kao sjajnu saradnju, sigurno, jer on je prvi trener koji me povukao u te profesionalne vode, u prvi tim. Promijenio sam mnogo trenera i od svakog sam nešto naučio stvarno. A Vlada ima stvarno ogromno znanje i mislim da me i tu me povukao u Partizan prvi tim i u Novi Beograd sad isto. Tako da, ne znam što bih rekao, stvarno sjajna saradnja, mnogo toga se nauči. Ja na neki način igram i sličnu poziciju kao što je i on igrao srednjeg beka, igram i desno, a u posljednje vreme igram češće desno, ali igram i srednjeg beka. Tako da sam dosta toga naučio. Ne samo od njega, nego i od većine trenera, stvarno, ne mogu da kažem, da grešim dušu. Tako da, sve najlepše, sve najbolje. Na tom putu ka, ajde, ulasku u profesionalni sport, kada su se javile neke prve ambicije, to uglavnom svi imaju da žele da nastupe za reprezentaciju, da eto, budu vidljivi i na tom planu. Jesi li razmišljao o tome tada u Partizanu, recimo? Pa jesam, ja sam odmah, čim sam odlučio za vaterpolo, već u juniorskoj si... Sam ja, i pre toga, sam ja već znao da bih želeo da da osvajam najveće medalje. Mislim, to je cilj. Svako se bavi ozbiljnije sportom, mislim da je to cilj. Ne vidim kako, zašto bi bilo drugačije. Ali jedino taj period zbog čega sam hteo da završim sve to i da odem na studije inostranstvo i da se posvetim tome u potpunosti je zbog te povrede. Da toga nije bilo, tako ne bi bilo sigurno. Mm-hmm. Nego jednostavno morao sam na nesreću da razmišljam o toj soluciji. A koji je to bio drugi plan, odnosno plan B sa tim studijama? Pa, gde bi išao, šta bi studirao? Da, imao sam da to je, znači, po završetku treće godine srednje škole da odem četvrtu godinu u King's College u Novom Zelandu. Mm-hmm. Na Novom Zelandu, tamo je bio već Jasmin Kolašinac, on je tad igru Zvezdi isto, pa je otišao na studije tamo i sve smo dogovorili. I čuo sam sa tim ljudima tamo, za tu srednju školu smatra kao da je jedan najboljih na svetu. Tako se smatra, jedno od. Završim tamo, pa kud me dalje odnesem, da posle dala Australija, Amerika, fakultet, to bi vidjeli šta i kako. Da. Ali bukvalno je sve rešeno bilo i na kraju nisam otišao, mislim, zbog mnogo stvari, na kraju sam se ipak odlučio da ostanem ovde i to je to. Mm-hmm. Se borim sa tim i to je to. Da, ulazak upravo u te reprezentativne vode te je doveo i do juniorske reprezentacije, čiji si bio i kapiten. Kako su ti se činila ta neka prva iskustva? Svojio si srebrnu medalju, čini mi se u Kuvajtu je to bilo. Da, 2015. je bilo prvo te evropske igre u Baku smo bili, osvojili smo, to je bilo za 98. godište, bili su tu svi sportovi, samo čini mi se da smo vaterpolo i krenula mlađa ekipa. Mm-hmm. Tako nešto je bilo, sad se setim. Na kraju kraja mi smo tu osvojili zlatnu medalju. Tad je bio selektor Zoran Milenković i neki igrači koji su bili sad ovde. Naprimjer, Nikola Lukić je bio sam u ekipi tada kad smo bili zajedno, osvojili smo zlato. To je Lukić bila prva. Lukić i ti uvek zajedno. Pa, ispostavio se tako. Da, da. Onda je otišao u Šapcu zajedno, pa posle u Kragujevac, pa da, tako da. Si ispostavio. Ali to je bila prva medalja zlatna, pa je onda bilo Beograd 2017. bronzana medalja sa 97. generacijom. Mm-hmm. Vlada Vasinović je vodio
i na kraju je bio Kuvaj 2019. 19. Da, 99. moje generacije gde sam bio i kapitan. Ta srebrna medalja, uz nesreću, izgubili smo u finalu 6-4 od Grčke. Mada moram da kažem da grčka ekipa to 99. godište i sad, većina njih, nisu svi, većina njih, 4-5 igrači imaju koji su u reprezentaciji, koji su stvarno odlični igrači, vrhunski, i mi smo se u toj finalu stvarno smo se dobro držali. Prva četvrtina je bila 0-0, tako nešto, posle smo gubili 6-4, ali ne mogu kažem da nisam zadovoljan, jednostavno dali smo sve od sebe. S obzirom sam ja bio jedini 99. a to je bilo pre 5 godina, Vasa Martinović je bio isto, on je 2003. mlađi, bilo je tu par igrača iz Radničkog 2001. Tako da moram da kažem da je to stvarno bilo dobro takmičenje i značajno za sve nas za posle. Da. Kako se inače nosiš sa tim, da kažem, bolnim porazima, ako tako uopšte mogu da se nazove, ali u tom trenutku budu bolni u tim velikim finalima, eto tada još u juniorskim danima protiv Grčke, pa sada kad se osvrnemo na ove poslednje dve godine, možda eto protiv Proreka neki porazi, jel imaš taj jedan dan ono, patnje ili ne znam čega, ili se jednostavno vratiš, trudiš da se vratiš u ritam što pre? Pa ne mogu kažem da patim par dana, da mi treba mnogo. Nekako gledam to da što pre, jer od toga nemam ništa. Da budemo realni, iskreni, ja toga nemam ništa, taj dan mi bude stvarno mi bude teže, teško, pogotovo kad su utakmice bitne za plasmane, za medalju i tako dalje, i sutradan mi bude stvarno loše, ali ne mogu kažem da se ja sad loše nosim s tim nekoliko dana, da ja sad padam u depresiju, i nije tako, gledam, izađem iz toga, jer šta će mi to? To ne vodi ka nečemu dobrom. Tako znači, samo disciplina. Samo disciplina i trudim se da što pre to izbacim iz glave. Naravno, iz toga se uči, iskustvo je veliko, ali u tom smislu što je bio poraz, zašto je moglo da bude drugačije, pa što nije, jednostavno to tako ne gledam. Tako je bilo kako je moralo da bude i to je to, nema šta. U juniorskim danima si sarađivao i sa Urošem Stevanovićem, sadašnjim selektorom seniorske reprezentacije. Koliko ti je to negde olakšavajuća okolnost, eto, da te prati možda nekolicina istih trenera kroz tvoje odrastanje i tvoje sazrevanje u karijeri? Svako desno, oni me poznaju od malena, i braća Ćirić i Uroš Stevanović koji me vodi u Kuvajtu i sad je selektor reprezentacije. Pa dosta znači, jer posle ukazuje mi je poverenje isto i u Dohi sada isto, s obzirom sam ja bio povređen i sve ostalo, malo sam trening odradio, moram da kažem to. I znajući me od ranije, verovatno je ukazao veliko poverenje. Nisam baš bio 100% spreman. Otišao sam tamo, dao sam sve, znao sam da nisam na tom nivou kao kad sam spreman u potpunosti, dao sam sve od sebe i eto, završi kako se završilo. Ali mislim da to dosta znači svakog igrača, jer saradnja od ranije, to je jako bitno. Nemaš novo upoznavanje, ne kažem da to loše, i treba upoznati nove ljudi, nove trenera, ali jednostavno to je neka način olakšavajuća okolnost u tom smislu što te poznaje kao igrači, kao osobu od pre, i možda bude korisno samo. Debitanski nastup za seniorsku reprezentaciju sa 18 godina, čini mi se, Zrenjanin, tako? Zrenjanin, da. Protiv Rumunije. Kako pamtiš to? Pa, sjajno. Postigao sam i taj jedan gol isto, prvi pogodak, tako da svakako sjajno. Mislim, to je možda je klišta, ali sigurno da je čast i zadovoljstvo igrati za reprezentaciju, i to je svima nama cilj bio. Sigurno je to tako, tako da, eto, šta bih mogu da kažem, mislim, to je, u suštini to. Saradnja sa Dejanom Savićem, tada, kako je to izgledalo? Da, tada je, pa, opet kažem, sa svim trenerima sam imao pozitivne iskustva i trudio sam se da izvlačim samo pozitivno i od svakog trenera da gledam da izvučem pozitivne stvari, od nešto da pokupim, pa koliko je to moguće isto. Naravno da Dejan Savić je veliki trener, nema tu sumlje. I pojaviti se u njegove ekipi je bilo vrhunski. I gledao sam samo da nešto ne pogrešim, da ne bude, greške se dešavaju, ali gledao sam samo da bude sve sakum pakum, malo savršeno. Možda mi je to malo mana što volim da gledam sve stvari da prođe savršeno, a ne može da prođe savršeno sve. Tako da, u svakom smislu, samo i u vaterpolu, ne u generalnom životu, ne može da bude sve savršeno. Ali eto, sve pamtim svakako najbolje. Jel imaš tremu, jel bude neke nervoze pre tako neke velike stvari kao što su i na individualnom planu i na timskom? Jel to uđe u tvoju glavu malo ili ne? Kako gledaš na to? Pa možda malo, ali baš malo, podsvesno. Nisam neki preveliki tremoroš, ali podsvesno mislim da to normalno, i kad su bitne utakmice i neke bitne stvari, uvek malo me nešto zagolica, neka trema postoji, ali ništa to nije u velikoj meri. Tako da, eto.
Je li vreme za pitanje? Da presečemo može, malo? Može. Veliki pozdrav iz Rumunije za celu ekipu podcasta Pod kapicom. Za kuma pitanje bi bilo protiv kog igrača si imao najviše poteškoće u igri, a drugo, s obzirom da znam da voliš da pevaš, da li bi mogao da nam kažeš koja ti je to pesma najdraža i ako bismo mogli da čujemo deo te pesme uživo. Pozdrav! Jao, kume! Da. Petar Velkić, samo yes, za one koji ne znaju da ga pozdravimo, trenutno u Rumuniji nastupa. Ajde, jel hoćeš da ostavimo ovo pevanje za kraj ili hoćeš sada da ispustiš kum? Ne znam koliko bih mogao, ja bih volao da... Jer imam, ima, ja mislim da ima još jedno, dva, tri pitanja na tu temu. Da, pevanje, tako da izgleda da ćeš morati, ali ako želiš možemo na kraju, što se mene tiče, da odjavimo sa tim lepo. A ako si spreman, može i sada. A bolje da te pustimo da razmisliš o pesmi i svemu. Bolje to. Pitao me koja mi pesma najdrža. Da. Tako nešto. Da. Pa ne znam, dosta imam pesama koje volim. Ja inače najviše volim Tošeta, legendarnog, da. I njega stvarno obožavam i sve njegove pesme su mi vrhunske i način koji on izvodio, tako da to je njega to. Njega bi ubirao. Njega bi dao ubirao, ajde kažemo. Tako da, je li bilo šeko pitanje? Nisam... Ja sam propustila, Vlada? Nije, to je bilo ta, to. Je bilo to. Pomoć sa strane. A, poteškoća s da. Igračima s kojima, jeste. Sa njim. Ima dosta igrača. Stvarno, pogotovo, eto, ja igram tog srednjeg beka, ja nemam neku kilažu. Imam kilažu za neke druge pozicije, za beka baš i nemam. To su obično, i borem se s tim centrima uvek, grdosijama koji imaju po 140 kila. Ali to je, eto, da kažemo, sa svim centrima kojima sam imao, to je stvarno bilo. Borba. I među ostalog i on centar isto, tako da je bila uvek borba i to je to, eto. Super za tvoje leđe, verovatno. Odlično. Dobro, malo da vežbaš. Oslovio te sa kume. Se oženio prošle godine u januaru. Eto, mi se znamo isto. Među ostalog, on je bio Partizano isto kad sam ja. Zajedno smo ponikli, on je godina stare od mene, ali to je ta generacija. Ja sam s njima svima išao. Znamo se od malena, živjeli smo na Banjici zajedno, blizu smo bili svi, družili smo se, išli smo u školu zajedno, u sportsku, tako da ceo život se znamo i eto, odlični smo drugari. Tamo smo i kumovi isto. Da. Znači, iščekuje se njegov dolazak na tvoju svadbu sada. Sigurno dolaze, dolaze. Da, dobro. Ajme još jedno pitanje da nastavimo u ovom tonu, pa ćemo posle malo dvozbiljivo ponovno. Pozdrav svima u studiju, a moje pitanje za Đoleta je ko je najbolji golman s kojim si igrao u karijeri? Veliki pozdrav. Pa, navodite svi na odgovor već kad postavim pitanje. Pa da, bilo je dosta golmana, ali moram da kažem da su, ne znam da li moram da izvedim jednog, ajde, mislim, ne znam. Pa možeš i nekoliko, da, samo je to neko koji je bio specifičan. Pa bili su, svi su me kačili, da, i mislim, kačili su me i eto, bije i Gojko Pjetović, i Radoslav Filipović u Šapcu i Joa Pedro sa Novom Beogradu, da. I opet Filipović Šapca je Dobožanov, Laki Dobožanov koji je branio odlično ove sezone i sad u Splitu je vrhunski branio. Pa ne znam, eto, Laki je bi... Laki sad je moraš, ne možeš... Laki je, eto, Laki izdvajam. Da se niko drugi ne ljubi, tako da... Stvarno, kad sad nabraješ ta imena na poziciji golmana Srbije, stvarno ima čime da se ponosi. I Banete Mitrović sam zaključio, ne zaboravim, da, isto. Tako da... Eto, svi oni iskusni golmani, Gojko, Bane... Kad sam ušao u prvi tim, isto je bio Sorot jedne godine, onda i mlađi odlični golmani, sve odredo, stvarno odlični golmani, potencijalni golmani. Eto, sad Laza je tu s nama i eto, Lazo izvajem. Da. Imao si priliku da budeš i u Tokiju uz momke koji su osvojili to zlato, onda nakon toga i čuveno to opraštanje i konferencija na aerodromu na kojoj su svi plakali i tako dalje. Koliko je za tebe to bilo dragoceno iskustvo i same olimpijske igre i sve što se oko toga dešavalo? Mada su bile specifične, rekla bih. Jesu, pa ja sam bio kao taj 14. i 15. igrač. Raša i ja smo bili i sve smo radili pripreme sa njima, svuda smo išli i otišli smo na kraju u Kašivazaki pred Tokio. Tamo smo dali pripreme i stvara je bilo tekako, tu sam bukvalno i od želje i od volje sam stvarno govorio, dam sve od sebe, nisam bukvalno razmišljao ni o čemu drugom, samo tu da se pokažem i da ako Bog da, odem tamo. Nisam otišao, idemo dalje, radim su se vratili eto, iz Tokija, kad su oni otišli u olimpijsko selo, ali to iskustvo je stvarno isto
nezaboravno i vrhunski. Da eto, zakačim tu generaciju u njihovom upraštanju. Ovaj, pa tako bitno takmičenje je nezaboravno stvarno i eto, malo mi je falilo, možda i da odem, ali šta je to, idemo dalje. A šta u radu, toj vrsti rada i priprema za velika takmičenja pamtiš kao nešto bitno što si video kod nekog od igrača, naučio? Je li bilo nekog momenta za tebe da si spoznao, u čoveče, ovo nisam da sada znao, evo, koristit ću sada to, ili tako neka dragocena iskustva koja i dalje ono koristiš u igri, je li ima nešto što možeš da podeliš sa nama? Pa ne znam, nisam siguran. Sigurno je da je taj pristup treningu i pristup utakmici, da izvojim to. Možda nije, naravno da smo mi trudimo se da neke stvari uradimo i tehnički kao što rade i oni i sve to stoji, ali mislim da taj pristup utakmici, i sad kad gledam isto, i ne samo utakmici, treninzima, što je još bitnije, pristup je velika, na visokom nivou. Da li je to lagan trening bili malo jači, kako oni pristupaju treningu, to je stvarno zadivljujuće. Ja bih to izdvojio iskreno. A šta se razlikuje? Šta je ono što mi ne možemo da vidimo? Šta bi... Ta njihova želja, mislim, oni su već igrači koji su na zalasku svim svojim karijerama i ta njihova želja prema tom radu i treningu ne manjka. Konstantno su napeti, konstantno je kako se zove, nemo kažem tenzija, ali stalno su u žaru, nisu lagani, sve ćemo lagano ovo onim. Ja bih to izvojio, iskreno. Jer to je, mislim, najbitnije. Ako toga nema, džabe sve ostalo. Pa i te stvari i lošu igru na utakmici nadopunjavaju. Ta želja, volja. Pa kad ne ide sve kako treba i kad pogrešimo, onda ona ekipa ne postigne možda gol zato što smo mi mnogo želeli ili tako. Jedan s drugog smo radili. Mislim da bi to izdvojio kao najbitniju stavku i ono što sam primetio u njima najviše. Koliko su u tom smislu posvećenosti kada si, eto, vrhunski sportista u bilo kom sportu? Koliko je ta posvećenost s jedne strane važna i koliko si ti posvećen, eto, i na nekom dnevnom planu sportu kojim se baviš? A koliko je nekad važno da imaš i neki izlaz iz toga? Jel dođe do zasićenja, pretpostavljam? Pa dođe, mislim, ja 25 godina imam, ali stvarno dođe, pogotovo posle svakog napornog perioda i svega. Pa treba biti što više, uspeh će doći samo ako si što više posvećen tome što radiš. Ja se trudim stvarno da budem posvećen tome i gledam da i to je mi prva opcija na kraju krajeva u životu kojim se bavim, naravno. Tako da sigurno da mora tako. Ne može da bude drugačije, jednostavno svi mi živimo i od ovoga isto i treba dati celog sebe u to što radiš. I eto, to je to. Mislim, da. Šta je tvoj izlaz kada ti vaterpolo malo dosadi? To... Pa ništa, ja sam, ne znam, mislim, provodim vreme sa Veranicom i sa, ne znam, psom i sa porodicom, prijateljima, gledam da provedem što više vremena. Jako i njih slabo viđem isto, ali mi, pre svega to, jer dovoljno sam i ovako i na putu, i na bazenu, i svuda. Dakle, ljudi. Da, pa jednostavno moram da se izviđam i svi tim ljudima isto, da neđem neki ventil isto, da, da prodišem. Drugi sportove, jel pratiš? Koliko imaš vremena uopšte? Fudbal, moram da kažem, fudbal najviše pratim u posljednje vreme. Fudbal, ne kao nekada, ranije sam pratio, bukvalno sam zanuđenik bio i za košarku, i za fudbal, i sve sam znao. Bukvalno svaki transfer sam znao, sad ne, slabije, ali ako bi morao da izvodim fudbal u posljednje vreme, da, fudbal. Da, imam ovde instrukcije iz režije da spustim mikrofon. Rekao si da su ti ljudi, eto, možda glavni taj izduvni ventil za i provođenje vreme sa ljudima koji možda nisu iz sveta vaterpola, si spomenuo i psa. Kog psa imaš i koliko ti je velika obaveza i na koga na kraju padne, verovatno na Verenicu, jel? Kada nemaš vremena. Na kraju krajeva, on ima 11 godina već i to je njen pas. Ali kako smo zajedno već 6 godina i sve zajedno živimo i sve je to naš zajednički pas. Labrador je u pitanju. Labrador ženka je u pitanju, pa obaveza, nemo kažem da je obaveza, jeste, naravno, treba posvetiti se, treba prošetati i tako dalje, ali pre svega, ja volim isto životinje, isto prvenstveno pse. Sigurno bih imao psa da nismo mi zajedni ili nešto, ali kad tad bi imao. Ali eto sad, zajedno smo i izduvni ventil dođe isto. Da, znači porodično druženje. Slatka, da, alava i tako da. Klasika. Još jedno pitanje, ja mislim da imamo.
Pozdrav svima u studiju i ćao Vučina. Imam dva pitanja za tebe. Prvo je, da li si došao sam u emisiju ili si poveo i cimere? A drugo, čijem bi se bavio da nisi vaterpolista? Pozdrav. Kakva je ovo opaska za cimere? Da, da? Ovo prvo je šala, fora. Mm-hmm. Opet je u pitanju Drašović, on su sve mešao. Znači, Raša je u pitanju, bili smo u nekim pripremama u Kragujevcu. Malo je glupo, ali dobro, tako je njima tako. Pripremamo u Kragujevcu i bili smo u sobi cimeri, Raša i ja, i pred spavanje nešto bilo, ja sam ostavio telefon, kako sam legao sam da spavam i zablentavio sam se u plafon, par sekundi je bukvalno trajalo. I tad me on pogledao, bukvalno tad me pogledao i počeo smeje. I mislim, pričam sam sa sobom, da nekog imam još sa mnom u glavi, da, i to je kao priča za to. Da. Mislim, dobro. Glupost, ali ajde, dobro. A dobro, mislim posle... da svi mi imamo postanare u glavi. Da, postanare. Ali dobro. I ovo drugo, da nisi vaterpolista, čime bi se bavio? Pa ne znam, eto, možda, pošto eto, malo sluha imam. Mm-hmm. Mislim, pošto vidim svi ka pevanju, mm-hmm, idemo, možda i to. Ne kažem da ja ne volim, ja tako u kući pevušim, šalim, mm-hmm, i kad tuširam i tako to. Ne kažem ja, volim i muziku, ja slušam, daleko toga. Mm. Ove, ali ne mislim da sam neki pevač ozbiljan. Sad, a otkud sklonosti ka muzici, jel si, jel neku porodici već ili... Mama je išla u muzičku školu. Mm-hmm. Ovaj, i prestala je, bila je talentovana stvarno, i prestala je kad je bila mala. Mm-hmm. Tako da možda, što se nje tiče isto. Mm-hmm, možda neki. Sjeća se jedan period kad sam bio mali isto. Mama, ajmo u muzičku školu, a tata ne može, mora na sport. Znaš, i onda je tu bilo deće, što, mislim, to je bila zezanje, šala je bila, ali dobro. Ja sviraš neki instrument, jesi išao u muzičku na kraju? Nisam. Nešto sam pokušavao, klavir, nešto sam pokušavao, ali no, nisam bio istoran, ne kažem da nemam, nisam bio istoran u tome da sam našao nauči specijalno, pa da. Ima neke muzikalnosti. Tako da, neki ima, da. Da. Stiglo je, osim video pitanja, mislim da je ovo tako, 4-5 video pitanja, to svrstavamo kao da ih ima mnogo, uglavnom bude 1-2, tako da su ljudi bili baš ovaj zainteresovani da te pitaju svašta. Da. Stiglo je mnogo pitanja na društvenim mrežama. Ovaj, i ja bih polako da krenemo, mada smo se nekih već dotakli, ali ja bih polako da krenemo i kroz njih, pa da eto, te možda i vratimo na nešto što smo propustili da kažemo, a bilo ti je bitno. Da li si imao nekog uzora kada si počinjao da se baviš ili sada imaš i kako si uopšte gledao na to? Je li bilo neko kog si gledao na TV-u rekao ja hoću ovo? Pa opet kažem, nisam mnogo zakačio tu generaciju pre ove, uh-huh, sa što je bila. Najviše sam pratio ovu generaciju. Uh-huh. I tu stvarno nemam nikog da izvojim. Što tiče te generacije, kako je šta. Ovaj, ali ne znam koga bih izdvojio, ovaj, kako da kažem. Teško je izdvojiti. Pa da, teško je izdvojiti. Primjer, ja sam gledao neke snimke i to sve, kako na primjer ovaj Mađar Kašaš igrao. Mm-hmm. Ali ovaj, on mi se to mnogo sviđao kad sam bio ovaj, mlađi isto. Nisam njega mnogo uvatio na televizoru i to, ali i Vlada isto, i svi igrači koji sad ovaj reprezentant. Stvarno nemam, eto, ako neko mogu da izvojim, nek bude Kašaš kao da, Mađar. Eto, da, neko sam pratio. Pa da, njega sam isto malo i googlao i tražio snimke i da budem iskren, tako da eto, mm-hmm, to je to ništa. Ništa mnogo. Dobro. Koji ti je najteži poraz? Ili nešto što ti je najteži palo makar u ovom sportu? Pa možda to polufinale Fukuoka. Mm-hmm. Da ne zaboravim nešto sad, ne mogu sad, ali ajde kažu sam je to blizu. Da, to je bilo onako baš na korak do. I sad i onda, ovo, da, Doha da. Isto, ali ovo mm-hmm, na korak polufinale igraš, dobio si, Italijane si dobio pomalo niko drugi, mi smo to verovali u to naravno, ali mm-hmm, neočekivano možda s druge strane. Ovaj, na penale si dobio uz malo sreće, ali ta Fukuoka i to polufinale, ta katastrofalno odigrana utakmica naša, meni to mi je dosta krivo i ako nešto izvojim, a da sam se setio, to je to. Mm-hmm. Tako da ne mogu sad se setim, ne mogu sada. Da. A Doha, ajde malo da se vratim i na to, pošto je nedavno, ajde da kažem, još uvijek je sveže, još uvijek je tu. Kako sada gledaš na nju? Isto je bilo jako značajno za tebe i celu ovu generaciju i ovu celu novu priču oko reprezentacije. Pa značajno, takmičenje više, ovaj, po plasmanu ne, ali po iskustvu uh-huh, da. I mi smo eto odigrali te utakmice u grupnoj fazi. Sradili smo taj Japan koji je nezgodna ekipa, stvarno igra drugačije. Ovaj, mada na tu utakmicu su malo češće igrali tu zonu, više što uh-huh, njima nije bilo svojstveno. Koliko sam primetio, obično igraju taj pressing, što se kaže japanski, ispred igrača, ne dio nam da dišemo, bukvalno. I zaista je bilo naporno, odlični su plivači isto, ali dobili smo ih kvalitetom. Onda Crnu Goru smo dobili relativno ubedljivo, neočekivano.
koja je igrala utakmicu sa Amerikom prvom kolu na nož. Dala me tu dobar vetar u leđa za to treću utakmicu sa Amerikancima, koja je bila isto, bilo je to, loše smo krenuli, gubili smo dobar deo meča. Oscilacija, ali ajde kažemo ta što se desilo sa taj brutality nad Nikolom. Jakšiće, mislim da je to dobrom delu, da se nalažemo prekrenuo stvari i na neki način bili smo puni samopouzdanja i verovali smo stvarno da možemo i ekipno, a ja govorim za sebe lično. Osvojili smo te tri pobjede u grupi, nije laka grupa bila uopšte i ta Amerika koja se digla u posljednjih par godina, u posljednjih godina u stvari. Na kraju to četvrtfinale sa Hrvatskom, eto, bilo je 3-4 igrača više smo nismo iskoristili, nismo čak ni šutili na go. I uz to isto idu i peterci koji se dešavaju da se omaš, tako to svi ide. I na kraju taj poraz i bolan po ne znam koji put ispadamo, ne dolazimo do finala, ajde kažemo polufinala, smo igrali u Fukuoki. Bolan, ali šta je to? Jedino iskustvo može i ništa od toga nemamo da sad mi patimo i nerviramo se oko toga što je bilo, jednostavno i budimo pouke i idemo dalje. Trudimo se na svako sljedeće takmičenje budemo bolji i bolji. Da. A s neke druge strane gledano ovako sad, naravno kad prođe neko vreme pa je svima lakše da o tome pričaju i da rezonuju, Srbija je tu negdje i dalje po Fukuoki i sada pokazuje da je tu. Da je i dalje, sad male su nijanse u tom svetskom i evropskom vrhu u vaterpolu, plus ove selekcije koje si rekao da je to s godinama i one žele da nađe svoje mesto, što je dobro, pa negde valjda je to naznaka za ovaj srpski tim da može da se vrati na one staze, stare slave, jel? Pa ja verujem stvarno da može, mislim, to je, imamo odlične pojedince i neke iskusnije i neke manje iskusne, ali stvarno odlične kao igrače pojedince i mislim da mi stvarno možemo i do zlata isto. To nije uopšte, nema tu dileme, samo treba to da tu stanicu prebrodimo, to četvrt finali, jednostavno da nađemo neki svoj put, jer mnogo oscilacije imaju u igri i svemu i ne znam šta nas to, sad da me pitate, ne znam šta nas to koči tu, ali verujem stvarno da ćemo već od Pariza se pokazati u boljem svetlu da ćemo već nešto više napraviti. Da se koliko toliko osvetljamo obraz ove generacije što je bila pre nas za početak. Imate priliku za to, ja mislim i da treba da imate i dosta kredita s obzirom na to kako vam je nasleđe ostavljeno da branite. Jel razmišljaš o olimpijskim igrama? Pa potrebno su mi tu. Ne mogu da ih izbacim iz glave uopšte, ali sad, kao što smo rekli malo pre, korak po korak, očekuje nas kraj ovaj klubsku, da prevedemo to kraju, da završimo što najbolji mogući način i to će biti sigurno vetar u leđa za pripreme, za reprezentativne pripreme i obaveze isto. Tako da sigurno da ih iščekujem. Volio bi da dođu što pre, naravno ima još skoliko 100 dana, tako nešto da. Ima. Je bilo krenulo je odbrojavanje, da. Upaljenje plamen. Krenulo, da. I to će biti moje prve olimpijske igre u karijeri isto. Sigurno da je posebna stvar i da će biti poseban žar i želja da se pokažemo u što boljem svetu i ja i cijela ekipa isto. Da. Tako da vidjet ćemo, zavisi od pripreme i od svega i od zdravstvenih stvari i tako dalje. Da, pa to je najbitnije negdje, da se ostane zdrav pa onda tek i pripreme i sve drugo. Samo da prošaramo malo po pitanjima, pošto smo neka već dotakli. Koji ti je najveseliji dan u profesionalnom životu? Moram da razmislim. Da je. Je li to uopšte vezano za osvajanje trofeja ili... U profesionalnom životu? Da, da. Pa jedan od najveselijih je bio ta prva sezona sa Šapcem, kako stoji dupla kruna. Dupla kruna, baš. Bog te prve sezone, druga sredina, druga ekipa i odmah je bilo oba takmičenja su bila naša. Jedan od je sigurno to. Sad drugi mogu da izvajam, mislim, mi smo ovo stvari, sad je regionalna liga, stvarno je bilo oči nevjerojatno olakšanje i zasluženo i sve, ali ajde da kažem da izvojim sad to, ne mogu da setim, ali to, sa Šapcem, te prve sezone, dupla kruna, odmah. Istorijski uspeh za klub, da. I za klub i za sve nas koji smo otišli tamo. Iako smo mi osvajali prvenstva i kupove u Partizanu, ali opet ovamo smo već bili mi neki igrači koji su bili vodeći te ekipe Šapca. I pokazali smo da imamo stvarno kvalitet i digli smo se i osvojili te dve i kupi prvenstvo i mislim da je to jedno od najdražih za sada, naravno. Da. Sad vidjet ćemo. Da.
Želim ti da ih bude, da ih bude još, da, hvala, da možeš hvala, da uporadiš sa tim ili da možda nadmaše to. Ne mogu kažem, izvini, ne mogu da kažem da mi je ostalo nije daleko toga. Naravno. Ali ako bih nešto morao da izdvojim, onda zbog svih tih stvari koje su se dešavale tada, to je šabas prve sezone. I za tebe lično i timski. I za mene, timski. Isto, da. Da, da. Timski. Imaš li neki ritual pred meč? Ne. Nemam. Deluješ mi potpuno rasterećen od tih stvari. Nemam, da nemam to, mora da budu papuče ovako, mora da mi stoji guma onda, da mi majica stoji onda. Nemam. Stvarno nemam. Jel ima neko ekipi ko se time baš posebno bavi? Pa, možda, ja koliko znam za Filipa, Filipović, Fiće, mislim da ima za papuči to sve, to sam i video i čuo, i, ali za ostalo je stvarno ne znam. Nisam primetio. Šta bi ovaj odrasli Đorđe poručio malom Đorđu koji tek počinje da trenira vaterpolo? Pa ne znam. A da možda ipak otpevaš nešto? Možda ti je to lakše. Pa ne znam, možda malo odlučnosti u nekim stvarima. Odlučnosti? Pa da, nisam da sam negdje bio u nekim stvarima malo neodlučan, ajde da kažemo to, nisam siguran, ali ajde malo da budem u nekim stvarima još odlučniji i da bude i... A šta te, kod te, možda, ajde, ja se hvatam za nju, možda nije bila ključna odluka u tvom životu, ali svakako bila važna kod toga da, da nastaviš da, da, da ostaneš u vaterpolu, da pređeš u Šabac, da ne odeš putem akademskim i tako dalje. Ko je u tom trenutku, ili šta je u tom trenutku bilo za tebe? Pa imao sam ja i razgovor sa svim ljudima sam imao, aha, kao pa možda ti je bolje, ti si talent, ti si ovo, ti si ono, mogu bi da ostaneš ovde. Znači ljudi oko tebe. Pa i da, ali i isto podsvesno sam to malo poslom shvatio onda kad sam ja već ostao da je možda taj neki strah od odvajanja ipak drugi kraj sveta, odvajanja od porodice, ceo život sam ovde, nije sam toliko nezreo. I to je podsvesno uticalo isto. Sve kad se spoji, mislim da je bilo tu. I da. Vera u to da bih mogao da nastavim i da izačim leđi i da nastavim dalje. Mislim, nema šta. Tako da to je sve. Učinio si svima uslugu svojim ostankom očigledno, tako da je izgleda bila dobra odluka. Jel razmišljaš šta bi bilo da si krenuo drugim putem ili ne? Jedan period jesam. Aha. Sad ne. Tad, posle godinu i nešto dana, dve, sam razmišljao šta bi bilo, kada bi bilo, ali opet nema od toga ništa. Mislim, ja sam shvatio onda do toga, to je tako. Možda je to tako trebalo da bude. Da. Ko zna zašto je to dobro. I to uvek kažem, tako da, eto. Evo možda jedno pitanje koje se tamo nadovezuje na to. Koja je tvoja poruka mladima koji su sada u sportu? Ne mora da bude vaterpolo, može i neki drugi. Pa da se opredele ono što zaista vole i što ne na ono što ih neko tera, nego što zaista vole, i da rade i da daju iz celog sebe. I onda je uspeh neminovan. E sad, da li će biti uspeh neponovljiv, da će neko da bude kao što ova generacija iza nas, ili će da bude malo manji, ali uspeh je uspeh, bit će neminovan. I sigurno samo, ali pre svega da rade ono što vole, što ih ispunjava i time se bave. Nije to tako uvek kod svih, ali mislim da je to i veliki ključ, jer ti kad reći ono što voliš, tebe onda ne remeti ništa drugo. Tako da i da budu samo istrajni u tome, da je celog sebe i to je to. Ja. Šta znači istrajni? Evo, to mi je onako, ti si imao uspeha i u mlađim kategorijama i nekako meni je, makar u ovom poslu kojim se mi bavimo, stalno važno da dobijem neku potvrdu da nešto radim dobro. Sad, kod vas sportista su to medalje, trofeji, uspesi sa klubom, individualno, ne znam, priznanja za najboljeg igrača turnira, pa onda tu malo dobiješ motivaciju. Ali često te potvrde izostanu. Dugi neki period izostanu, iako ti misliš i trudiš se da radiš sve kako treba i da imaš neku vrstu te samodiscipline i tako dalje. Pa šta u tim trenucima? Mislim, ti si u mlađim selekcijama bio uspešan, pa je možda to za tebe pogrešno pitanje, ali evo, možda neko sada u nekim kadetima, juniorima ne osvaja ništa, ne dobija ništa, a radi dobro. Pa koje su to tu saveti? Pa sigurno da ti mali znaci pažnje kad se mlađi, osvajanje medalje i te pohvale i individualna priznanja i pohvale trenera dosta znače i nekome to još veći žar i želja da dalje nastavi, da se bori dalje. A ovo je jako teško, to sam i razmišljao jedan vremenski period, kao šta bi bilo kad bi neko imao jednu ravnu liniju u životu, samo bi se trudio, a ništa. A to kad tad, prepozna se valja trenutak, kad tad ne ide ili kad tad se, naravno, neke stvari se pojave tek kasnije. Neko od nekih ljudi u bilo koje poslovne grane se tek kasnije se jave i neko kasnije bude uspešniji nego ranije, neko to ide pre. Mislim da tu
nema neki recept i nešto, to je jednostavno samo da budeš istrajan da, opet kažem, bolje ako radiš nešto što voliš, jer onda, znaš, nema sumnje, ja do kraja idem pa šta bude, ja to volim, ja to volim, pa na kraju mora da isplivam nešto. A ovako je jako teško, to je baš jedno zanimljivo pitanje, jako je teško kad je nekome život ravna linija, kad nema nekih uspeha i pre, a kasnije da li da ostajem, da li da ne ostajem, jao pa vidi, pa ovaj me nije pozvao u reprezentaciju, nisam više, to je jako teško, ali to je mislim na osobi isto, to je stvarno teško. Pa ništa, onda želimo svima da budu istrajni, ako ništa da. Drugo, pa doći će sve na svoje. Ništa, da. Za kraj, uglavnom ostavljam, mislim, ne znam da li je kraj, evo ti reci ako smo nešto važno propustili, jel ako imaš da dodaš, ali volimo da spomenemo i porodicu ili makar one ljude za koje ti smatraš da su ti najveća podrška i da ih onako spomenemo i pozdravimo. Evo, ti si neke već spomenuo kroz razgovor, ali evo da se osvrnemo još jednom na njih. Pa da, evo, pozdravio bih pa pre svega devojku svoju Veranicu, ona s kojom živim isto već 3 godine, ovaj, i moju porodicu, celu roditelje, njenu porodicu, prijatelje moje, sve oko da ne zaboravim, ovaj, sve igrače s kojima igram, s kojima sarađujem i koje poznajem, da nekog ne zaboravim, stvarno ovaj, čast mi je poznavati ih i bili su tu za mene u stvarno svim segmentima i momentu kad je bilo i najteže mog života isto, tako da oni su mi jedan najveći vetar u leđa i eto, to je to. Da. Koliko je Verenica morala razumevanja da pokaže, koliko misliš da je toj strani zajedničkog života teško da eto, razume i tvoje odsustva i celu tvoju, sve tvoje obaveze u karijeri zapravo? Pa razume, mislim, stvarno oko toga nismo imali nikad problema. Baš nikada. Nikada nije bilo ono što ideš ovamo, što ne možeš, to je... A to se dešava inače, to koliko sam čuo i koliko slušam drugim parovima. Ovaj, kako se zove, od početka je imao, razume, on je malo stariji od mene isto. 4 godine stariji od mene. Ovaj, i od početka je stvarno razumevanje imala. I tu je bila uvek za sve, ovaj, da me smiri i da racionalno razmišlja i ovaj, kad nešto ne uradim kako treba, neku glupost, ali obično ne radim često neke gluposti ovako, van, tako da ne mogu da kažem. Tu sam racionalni, ja i ona, baš smo se onako našli i nije lako, i ona radi isto, nije lako, ali mislim drugačije ne može. To je neki život odrasle osobe isto, ne može da bude sve sjajno bajno, ne može da budeš nekim 24/7, svaki dan, to tako možda i ne ide, tako da eto. Veliki pozdrav za nju, evo, i od nas ovde svih u studiju, verujemo da trpi veliku žrtvu, podnosi veliku žrtvu za sve te uspehe koje već imaš i koje ćeš, nadamo se, napraviti. Je li ima nešto važno što smo propustili da kažemo, ono što bi voleo da se osvrneš? Ja bih rekao da nema, meni u glavi ništa, da. Dobro, nadam se da ti je bilo dobro i udobno ovde kod nas i da si se osjećao komfortno i da ćeš se vratiti, to je najbitnije, da imaš još uspeha da ćemo moći da se osvrnemo. Nadam se stvarno i to mi je velika želja i ovdje imamo o čemu da pričamo. Da, imaćemo, sigurno sam. Za kraj, ja ne bih da odjavljujem dok ne čujemo tu pesmu, tako da morat ćeš kad tad, daš ovaj trenutak. Morat ću. Šta biraš, je li to Toše? Pa ne bih njega, teško čuš za, teško za svadbu, jel? Da, pevao sam jednu pesmu od Ace Pejović, sam pevao na svadbu baš kod terapeuta, pa ću, ajde, referent ću te pesmu. Može, pisto, samo što imamo ovdje stručnjak jednog za zvuk. Vlado, je li ovo sve ovako okej, okay, mikrofon, slušalice? Dobro, onda može, evo, prepušten si sad. Može. Eto. Ja svojim morem plovim, putujem, sve manje tugujem, sve više ludujem. Jer znam da neko kući čeka me, šta bi da nema te, sve ti dugujem. Ja svojim morem plovim, putujem, sve manje tugujem, sve više ludujem. I ovi bora neka stid me je, ničim te ne zaslužujem. Bravo, hvala ti mnogo, svaka čast. Ne, super. Hvala ti mnogo na ovome. Biće ovo na društvenim mrežama. Ne su me našli s ovim pitanjima. Završit će, da. Pa morao si na kraju stvarno. Bilo je toliko pitanja i na društvenim mrežama. E, samo da vidimo da li nismo propustili još neko. Čini mi se da je neko od tvojih kolega, jel? Samo da nađemo. Mislim da sam videla jedno od pitanja. A da, pa isto je bilo to. Nemanja Ubović, koju pesmu najviše voli da zapeva u slobodno vreme, ako bismo mogli da čujemo, odgovorili smo mu već na pitanje, ali znam da je bio neko, da. Hvala ti još jednom na divnom razgovoru i na ovim nekim detaljima koje nismo znali o tebi, a koje si podelio sa nama.
I eto još jednom da ti poželim još mnogo, mnogo uspeha na profesionalnom i na privatnom planu, pa da nam dođeš opet da pričamo o raznim nekim temama. Hvala i vama, bilo mi zadovoljstvo stvarno i stvarno lepa atmosfera ovde, baš je toplo i sviđa mi se. Da, eto da. I vidimo se, nadam se, sa novim uspesima ako budu... Posle igara, nadam se. Pa da. Ako ne pre toga. Da. Hvala puno. Eto, preporuči nas tamo kolegama koje budemo zvali da kaže im da nije ništa strašno i da mogu da dođe kod nas kad ih zovemo. Hvala još jednom i naravno hvala vama što ste pratili još jednu epizodu našeg podcasta. Podsjećamo vas da sve ono što ste propustili možete pronaći na YouTube kanalu Infinity Lighthouse-a, kao i epizode svih drugih podcasta koje vas zanimaju ukoliko pratite ostale sportove, a naravno na društvenim mrežama nam pišite sve što vas zanima, kritikujte, sugerišite i predlažite šta biste voleli da gledate i slušate u nekim narednim epizodama. Pavle nam je bio opravdano odsutan, bavi se nekim drugim isto tako zanimljivim stvarima, a o svemu tome na Infinity Lighthouse Instagram profilu. Hvala još jednom i vidimo se sledeće nedelje.